Biđe, buđe, buliđe i buldožeri. Stoje seke, ceke i meke. Zvuči maloumno. Neće vam biti toliko kada pogledate ovu nedeljnu emisiju Naj od Naj i listu 10 najpoznatijih nadimaka Srbije. Ćao top listeri i top listerke. Nakon ove krajnje glupe najave, a oprostite mi, morao sam nekako da osvežim svoj pristup vama, idemo na najveću dilemu ove nedelje. Ko smo mi u stvari? Eto, družimo se već 5 meseci, a ništa intimno ne znate o meni. Eto, otkriću vam jednu stvar ključnu za shvatanje moje ličnosti. Samo polako i budite strpljivi, ovo je jako bitno da biste pronikli u profil moje ličnosti. Ja sam Žare, drago mi je. Zbunjeni ste. Upravo sam otkrio najintimniju stvar jedne ličnosti. Njegov nadimak. Nadimci su veoma bitni. Može biti koristan ukoliko je originalan, ukoliko nema već 350.000 tih takvih kesa, keba, beba ili seka. Iako se slaže uz čoveka. Nadimci mogu mnogo da pomognu, ali mogu isto tako i mnogo da upropaste. Nadimci nekad znači više od imena i prezimena. Ocrtavaju ličnost, daju karakter. Nekad čoveku ne odgovara njegov nadimak. Neće taj ništa napraviti u karijeri. Mene zovu Pile. Ja sam imao rock band Električni Pirići, pa sam tako ostao Pile. Mada bi možda trebao više da budem kokoška ili možda neka petao neki. Što bi gledali konstituciju i građu. Spoj magije i pravde. Brzine i svetlosti. Ja imam nadimak od kad znam za sebe, i moj otac, i brat, pa i majka. Pošto smo kesići, od uvek smo kese. Jedno je Pile, a drugo je Zoran Radojković. Zoran Radojković je diplomirani novinar, koga to interesuje, a Pile je voditelj na televiziji, zabavljač i showman, tako nešto. U školi sam bio kesa, na fudbalu sam bio kesa, počinjem da radim, opet sam kesa. Kesa me prati bukvalno od malih nogu, kako mene, tako i ostatak moje porodice. Nekako je postao sastavni deo naše ličnosti. Nekad možda čovjek i sam sebi nadine neki nadimak i zamoli prijatelje da ga tako zovu, ako misli da mu to odgovara. Čuo sam takve primere. Nadimak obeleži čoveka za ceo život. Po nadimku koji dobiješ u osnovnoj školi si poznat ceo život. A kada ljudi počnu da te zovu po nadimku, ili si mnogo intiman sa njima ili mnogo popularan. A često mnogo smešan. Ali nastavimo poznavanje sa mnom. Ja volim žene. Pogotovo ako imaju upečatljive nadimke. I još po nešto upečatljivo za top listu. Mesto broj 10. Wendy, Cindy i Shana. Starlete moraju da imaju odgovarajuće nadimke. Ne samo zbog toga što su star, već i da biste ih zapamtili i sa erotskom razigranošću izgovarali njihove nadimke koji ubrzo postanu umetnička imena. Zato smo za početak stavili 3 najpopularnija i najupečatljivija. Ta mogu da mislim, dobre ribe, eto, zgodne, imaju zanimljive nadimke. Cindy modelsica, ona ima, znam da ima velike sise, Cindy, i da je po tome prepoznatljiva. Možda bi mogla Sisi da se onda zove, jer bi onda njen nadimak direktno aludirao na njenu osnovnu karakteristiku ličnosti, a to su te ogromne dojke. Sisi. Duga devetka. Wendy, opet kao neka možda Milka, Šarulja, krava, Wendy, ja bi kravu svoju nazvao Wendy, a opet ima veze. Jel da, opet sa njenom glavnom karakteristikom. Ona voli da se isprsi, da li je u pitanju fizionomija ili neki verbalni duel, jel u svakom slučaju voli da... Šana, odlično. Ima veze sa tim srpskim nasljeđem, Šana, to je onako Šana, malo i onako duhovito Šana. To je totalni promašaj, znači taj nadimak, zato što ona se preziva Počuče, jel tako? I to bi sasvim odgovaralo onom što radi. A Šana, ono, ne znam, možda potkrada gostio. Wendy je svoj nadimak dobila od ne baš vrcavog prezimena Vukilić, ali u vremenima kada je bila popularna, vrcavost je bila sigurna karta za uspeh. Šana od vrcavog pojavljivanja u legendarnoj folk pesmi, a Cindy je pravi celebrity nadimak od Cindy Crawford i boravka u top model grupi koja je sastav menjala, ali čud nikada. Models. O vrcavosti da i ne govorimo. Šta ja znam, Cindy, možda zvuči kao neka vrsta sladoleda, Cindy. Nije mi to baš. Ili porno zvezda, Cindy, u tom fazonu da. Wendy, okej, sviđa mi se nadimak Wendy. Šana mislim da ima dobar nadimak u skladu sa onim čime se bavi, a to su pornići, tako, Šana, porno i delo. Ovaj triling nas i dalje uzbuđuje svojom pojavom. Nadimci im idu uz popularnost i želimo im još više uspeha uz nadimke. Da smo ih zapamtili i vizualno i audio, boga mi jesmo.
vizuelno mnogo više, no to je bio cilj, zar ne? Pored žena sa nadimcima koje asociraju na strane i ne baš toliko strane imena, volim i sport i modu. Sport zbog akcije i uzbuđenja, a modu... Pa zamislite da imate neki dodatak na nadimak. Dosta glup, ali nezaboravan. Kao kada bih ja bio, na primjer, Žare Valentino. Postoji već jedan i nema baš neke veze sa modom, ali pogledajte kako to izgleda biti modna sportska i muzička ikona s nadimkom. Mesto broj 9. Gianni. Sportisti nekako moraju da imaju nadimak, bar da bi navijači uzvikivali nešto kratko i bombastično. Tako su postojale rakete, topovi, mlaznjaci, turbine i ostali delovi poznati samo iz rečnika avio i moto industrije. Ipak, sportski nadimci koji su ostali zapamćeni se izdvajaju. Evo ga prvi sa naše liste. Gianni je bio sjajan fudbaler. Imao je tu žicu fudbalsku nenormalnosti. Pa prvo kad vidim one tetovaže, ono pomislim da čovjek ili bio cirke ili nemam pojma, nekom stanju da nije znao šta radi, pa su ga onako nažuljali. Znam da je bio veliki playboy i trošač novca dok je bio u Engleskoj. Imao je, kažu, ogromne milione maraka, pa je u kući velikog brata izjavio da mu ne znači ništa ta nagrada od 50.000 evra jer je toliko trošio za jedno veče. Saša Ćurčić, Gianni. To bih volao da saznam. Otkud Gianni i zašto? Ne znam kako je dobio nadimak. Ne znam, možda je ono klasično Gianni ovo, Gianni ono. Mnogi su mislili da je Gianni nadimak koji je Saša dobio zbog afiniteta ka šljaštećim bojama i modelima kreatora Giannija, ali ne Ćurčića, već Versačija. Istina je pa tu negde. Sale tvrdi da mu je nadimak nadeno Ljubiša Tumbaković jer je bilo dosta igrača sa sličnim imenima. Saigrači tvrde da je Saša došao u slačionicu jednog dana i svima rekao da ga zovu Gianni. Nikoga nije shvatio ozbiljno dok nije odbio da doda loptu ako bi ga zvali Sale. Tako se rodio Gianni. Ne znam, meni to nešto Gianni više deluje kao neki italijanski šmeker na ulici koji muva ribu. Gianni. Pa ne znam, meni nekako za njega bi više išao neki srpski, možda Ćure. Znam, Saša Ćurčić, Ćure. Koja god da je verzija u pitanju, sjajno oslikava Giannija, jednog od najtalentovanijih i definitivno najekstravagantnijih fudbalera sa ovih prostora. Pa šta je ako voli drečave kombinacije, ipak je fudbaler. Mesto broj 8. Keba. Još jedna profesija gde je nadimak ključan za uspeh. Nije u pitanju porno industrija, ali je nekako blizu. Ne po prirodi posla, nego po neposrednom i aktivnom odnosu sa publikom. Folkiri žive od nadimaka, a ovo je jedan od njih koji bi trebalo svom nadimku da digne spomenik. Iza svakog ugla vreba, Dragan Kojić Keba. Ja mislim da nadimak Keba je jedan od najboljih nadimaka na našem estradnom nebu. Čujte vi kako samo to zvuči. Dragan Kojić Keba. To Keba je kao tačka neka. Dragan Kojić Keba. Sve je rečeno. Da je Dragan Kojić koja, ne bilo. Dragan Kojić gađi, ne. Ali Dragan Kojić keba. Sve je to. Asocira me na neke ćevape, nemam pojma. Mislim da inače da je on izmislio neke pokrete i tako ovde. Pokret jagodične kosti kad peva, da to zaigrao. To je bilo prvo što sam primetio, a posle je počeo nešto sa mikrofonom da radi. Što su sad svi prihvatili, više nije ono fiksiran mikrofon, nego svi rade ovo nešto i to, a da se kao isto ispadne, playback se dobro čuje isto i ovako, znači nema greška. Keba je menjao stilove, žanrove, muzičke pravce, ali nadimak nikada. Imidž Clark Kebla iz Južne Srbije je zamenio imidžom George Michaela, iz folka preleteo u pop uz pomoć ministra financija, ali je shvatio jedno. Toplina i neposrednost koja izlazi iz njegovog nadimka je nezamenjiva. Ovo ne bi imao karijeru. Kebina karijera, molim vas, ja sam siguran, Keba ne bi ovo značio danas, što definitivno znači na našem estradnom polju, da se ne zove Keba. Da se zove Gagi, ništa. U Turskoj bi sigurno razbio s tim kebab, kebab, ćevapi, 100%. A je li on stvarno metroseksualac? Uspeh jednog nadimka je naterao čitavu familiju da se nadimči, tako da je i Kebina ćerka Nataša postala Taša. Ipak, to nije kao Keba. Ne možemo tačno da utvrdimo poreklo nadimka, možda izvedenica od Ukeban, ali je definitivno skoro pa najpoznatiji nadimak kod folkira. Taša. Čuo sam da nju zovu Taša Kojić Keba. To je isto jako lepo. Nastavljanje Kebine tradicije. Još nisam odlučio da se igram s loptom, pogotovo ne kao Gianni. Razumite ga, moraju navijači da skandiraju neko ime. A biti Gianni je bolje nego Sale ili Dexi. Nastavimo sa upoznavanjem. Mesto na kome ćete me sigurno zateći je dobar koncert. Pogotovo ako tamo mogu da dobijem još jedan dodatak svom nadimku. Ali samo da nije Žare Dug ili Žare Volare.
Ali zato bi mi ovaj nadimak već pristao jer je sasvim, sasvim cool. Na mesto broj 7. Cane. Nakon folkera idemo na ljude koji su nam srcu draži, ali ne i većini raspomamljenih ljubitelja muzike u Srbiji. Nekada je rock'n'roll imao tiraže i punio stadione, a sada je poznat samo po nadimcima. Evo i najpoznatijeg. Ja mislim da su Party Breakers i stvarno jedna kultna rock'n'roll grupa. Moj omiljeni bend. Cane je veliki kralj i on tako priča, Cane, deste, šta je bilo? Ej! Ćale, odvrni malo jače. I to je njegov fazon i to treba poštovati i nema mnogo takvih likova koji su preživali. Cane Breakers, dečko sa sasvim običnim nadimkom. Cane je urbana legenda o kojoj su ispričani mitovi. Cane koji se svađa sa publikom, Cane koji vraća devojke sa izlaska jer imaju ružne cipele, Cane koji se svađa sa gibaničarima u publici. Teško je zamisliti Party Breakers-e bez Caneta i Caneta bez Party Breakers-a. Jedno je drugo je kultno u zemlji seljaka na brdovitom Balkanu. To je dokaz da je čovek životan, da ostaju neke priče iza njega. Cane mi je nekako kao neki komšija, bliski prijatelj. Cane, nekako dobričina je, znaš. Ti možeš i kafu da popiješ i na fudbal da odeš i da ispričaš kako te žena vara sa ovim drugim komšijom. Cane je uvek tu. Cane, naš čovek, Cane. Poseban lik. Kao i njegovo ponašanje, nadimak Cane je nastao spontano u srednjoj školi. Ne znači ništa, ali označava ličnost bez koje bi život u Srbiji bio dosta siromašniji na duhovnom planu. Da ne idemo dalje u objašnjavanja, Cane to ne bi voleo. U našoj divnoj zemlji jedna od osnovnih informacija da biste postali intimni sa nekim je za koga je glasao na izborima. E, moram da vas razočaram, to nećete saznati od mene. I da niste probali da mi date nadimak poput Žare Buliđe ili Žare Buzdovančina. Naljutit ću se. Na šestom mestu, Biđa. Nakon urbanog prelazimo na duboko ruralni nadimak. Nadimak čiju ezoteriju mogu da razumiju samo ljudi koji su rođeni u srcu Srbije i žive i dišu kao savršeni spoj prirode, spokoja i tradicije. Sve to predstavlja ovaj nadimak. Znam kako ne. Ko ne zna Biđu, ne tebi ne da živi. Biđa je dakle jedan beskrajno interesantan lik. Biđa je kao prvo smešan čovek jer tako izgleda smešno, ima tu neku glavu kao neki vazemaljac izgleda. Biđa je odsekao sebi palac noge baštenskim makazama i Biđa se bavi politikom i pritom je gradonačelnik, ne znam da li još uvek Svilajnca. Biđa je slika i prilika naučne fantastike koja je u Srbiji na snazi već 20 godina. Ja volim Biđu i mislim da Biđi savršeno odgovara nadimak Biđa. Pa, mislim... Ne mislim ništa, vidiš da duvam balončiće. Biđa je pitoreskna ličnost naše politike već 15-ta godina. Kao i kod Caneta, ne znamo tačno kako je nadimak nastao, ali čovek koga ljudi u Svilajncu uporno biraju za gradonačelnika i alfu i omegu ovog južnjačkog grada, sigurno znaju zašto ga vole. Jednostavno, ne želim da komentarišem političare, čak ni te komične. Kod lokalnih političara mislim da je naročito nadimak važan. Zašto? Zbog toga što ovi koji imaju nadimak mnogo su bliži običnom prosječnom biraču, jer on onda tog političara doživljava kao sebi bliskog. Jer ako si ti političar i prezivaš se recimo Aksentijević, pre će glasati za tebe ako ti je nadimak Aksa. Jer Aksa je tebi blizak. Aksa, razumeš? Naš Aksa čovek. Aksentijević već je suviše ozbiljno, a narod ne voli ozbiljnost. Daj bre onako narodski da se provedemo, da popijemo, da pojedemo s Aksom. Zato vole ove sa nadimcima. To ne znam, mislim. Biđa je podigao Svilajnac i dobio bezbroj izbora. Navodno, smislio je i pakleni slogan SPS-a, što je SS, najbolji je SPS sa izbora 1996. godine. Tako nešto može samo političar sa nadimkom. A dovoljno upečatljiv i intiman nadimak garantuje pobedu na izborima. Pogotovo ako su lokalni. Pa ima tu još kandidate. Imaš Biđu, Palmu i Rako. To je trio fantastikus. Ne bi. I kad Biđe više ne bude bilo, svi će se sećati Biđe. Kada kažem nadimci. Nadimci su nastajali posle velikih seoba stanovništva. Tada bi došljaci dobijali nadimke po mestu odakle su dolazili. Pametno. Reciklirajte stari telefon. Izaberite novi za 1 dinar. Oh.
Osećam se kao zvezda ispod reflektora, čak i kada je to samo sunčeva svetlost. Uživaj u svom trenutku na suncu sa novim Pantenom za sjaj Full Spectrum Shine. Provitamin formula sa sastojcima koji pojačavaju sjaj čini površinu kose glatkom kako bi reflektovala svetlost. Kosa postaje do dva puta sjajnija. Pantene čini da se osjećaš izvanredno i običnog dana. Nova Pantene kolekcija za sjaj Full Spectrum Shine. Pantene. Blistaj. Ne moram više da ćutim i da pazim šta pričam. Mogu da pričam kako ja hoću. Kad ja hoću. I danju. I noću. S kim god hoću. Koliko god hoću. Niko više ne može da me spreči. Nema nazad! Nema. Najzad mogu da kažem sve što hoću. Dugo smo čekali slobodu govora. Uskoro, novi mobilni operator. VIP. Ovako možete i vi. I još bolje. Flash Cash, onda smeš. Odaberite i vi model kredita koji vam odgovara. Zamisliš, dobiješ, život preokreneš. Erste Bank, kod nas ste uvek prvi. CD-Vita nam daje 9 vitamina i mnogo zdravog osveženja. CD-Vita, sva svežina 9 vitamina. Vaša koža je osetljiva i zato joj je neophodna potpuna hidratantnost. Predstavljamo vam klinički potvrđeno rešenje. Trenutna svežina i intenzivna hidratantnost tokom 24 sata. Novo. Eucerin Hydro Balance. Hidratantno rešenje za osetljivu kožu. Od Eucerina. Zamisli želju. Otvori. Bex. Pošalji 5 kodova sa Bex zatvarača SMS-om na broj 6886 i osvoji mini cabrio, laptop računare, smart telefone i Bex majice. Ovog leta minijem kroz grad. Bex. Samo je jedan savršen izbor. Nescafe 3 u 1. Radujem se letu i frikom kornetu. Za mene su oni najbolji na svetu. Uzmi koji hoćeš, koji ti je volja. Od korneta samo ljubav je bolja. Leti, leti frikom korneti. Leti, leti frikom korneti. Frikom korneti. Slatki evergreen. Novo, blagi gel za brijanje sa Ultra Glide tehnologijom. Ništa ne ide tako glatko kao vaše jutarnje brijanje. Samo iz Nivea for Men kolekcije. Upoznaj neke od Coca-Cola dobitnika. I ti brzinom mobilni telefon na sat. I svakoga sata možeš postati sledeći Coca-Cola dobitnik Sony Ericsson Walkman mobilnog telefona. Nekad mi se čini da minut traje kao čitava večnost. A nekada ceo dan nije dovoljno. Da, draga, doću na vreme, obećavam. Istraživanja su pokazala da vreme svako doživljava na svoj način, ali jedno je sigurno, u VIP-u košta manje. Vreme je relativno, kod nas košta manje. Uskoro, novi mobilni operator. VIP. Član Mobilcom Austrija Grupe. Sećam se kada mi je Neša pripremio doručak. Tako slatko od njega. Ali ja sam sve upropastila. Neuravnotežena pH vrednost i bakterije mogu da stvore određene probleme oralnog zdravlja. Blendamed Complete 7 sa sistemom za uravnoteženje pH vrednosti pomaže vam da poboljšate svih 7 znakova zdravih zuba i daje vam samopouzdanje zdravog osmeha. Sada osjećam to samopouzdanje. Jer život može biti lepši uz zdrav i lep osmeh. Blendamed Complete 7. Spremni ste za osmeh. Reciklirajte stari telefon. Izaberite novi za 1 dinar. Nego da to rade druga deca. Ko se nadimčio do sada, vidjet ćete odmah. 10. mesto Onani Onana uz Cindy, Wendy i Shanu. 9. mesto Gol Gol uz Džanija. 8. mesto Metro Metro uz Kebu. 7. mesto Rock'n'Roll uz Caneta. 6. mesto Yes Yes za Biju. Šta nas dalje čeka, saznaćete ako nas dalje budete gledali. Nadam se da vam nije pozdelo od mog privatnog života u pauzi. Evo, obećavam, skoncentrisat ću se samo na nadimke ako sam vam bio toliko nepristojan otkrivajući ostale detalje moje intime.
Ipak zbog jedne stvari sam srećan. Nisam dobio nadimak po crtaču ili mi ga je neko nadenuo. Ali s jedne druge strane nikad nisam bio ovako popularan. Na mesto broj 5. Brena. Mislimo da nema detalja iz života osobe sa ovim nadimkom koga nismo pomenuli u ovoj emisiji. Zato ćemo se skoncentrisati na uspeh i poreklo samog nadimka. Idemo. Brena. Brena, tačno znam njeno pravo ime i prezime. Znamo se od ranije, Fahreta Jahić. Ali nikad mi nije objasnila zašto Brena. Pitaću je sledeći put kad odem kod nje i Slobodana. Sjetim se jednog skeča sa radija iz 60-ih godina Mije Aleksić, u kome se pominje lepotica Brena. Ona je bila neki akter u nekom skeču. E, posle se mojoj toj kasnoj mladosti pojavila i ta Brena, pevačica. I napravila, kažu, najveći uspeh na Balkanu. Nju je proslavio taj nadimak. Njoj je pomogao konkretno, znači njoj je baš pomogao taj nadimak. Nadimak Brena je smislio Milovan Ilić, pa znate ga po nadimku. Ovaj nadimak je toliko ušao u uši narodu željnom slobodnog ženskog tela na televizijskim ekranima da je uskoro postao i umetničko ime. A Brena zvezda. Ona prvo uvela te fazone kao stavi mi, stavi, stavi. Onda kao na usne poljubac, kao te fore kao lascivne. Ono, da. To je prvi show orkestar koji je svirao, žario i palio, a ona je prva zvezda koja je u mini suknjicama imala koreografice, igrala i skakala i time oponašala pop pevačice iz Evrope ili iz Amerike 70-ih. Nadimak Brena u sebi nudi nešto meko, zavodljivo i nežno, baš kao što su suglasnici i samoglasnici u ovom imenu. Prefiks lepa nije bio potreban, ali je bio dobra vizualna identifikacija. Svaki drugi kamionđija imao njenu sliku u kabini. Mogla je da se zove izgodna Brena, tačnije, međutim, lepa je ono, sve je lepo, pa može sve tako da se gleda. Lepa Brena je postigla enorman uspeh zahvaljujući nadimku. On se isplatio i više nego što je ličnost koja ga je nosila sanjala. Zato je na našoj listi. Brena će ostati i kad Brene više ne bude bilo. Na mestu broj 4, Pixie. Drugi sportski nadimak, ali kog sportiste? Kao što rekao smo, sportisti moraju da imaju nadimke. Ovaj je najpopularniji među sportistima. Pixie. Od kad smo prvi put čuli za njega, znali smo da je on Pixie. Pixie prelazi u zvezdu. Skandalozno, jure ga, zvezda dolazi po njega i Pančeva, vade iz vojske. Pixie-u se pisalo još od kad je bio taj mladi talenat. Pixie je ostao legenda i evo sad je car. Legenda kaže da je Dragan mnogo voleo da gleda crtani film popularan u real socijalizmu. Znam da je igrao fudbal tamo u Pasi Poljani, jedno selo kod Niša, i kad god dođe crtani, onda ga zovu, znaš, da gleda. A crtani je bio Pixie Dixie. Pixie Dixie. Pixie Dixie, dva miša, mali, brzi. Pride ličio je na bržeg aktera istog. Deca ko deca, vesela, nadenula su mu ime po liku. Draganče nije znao koliko će ga to obeležiti. Čitao sam ja to u Tempu. Pixie je ušao u legendu kao Pixie i kao peta zvezdina zvezda. Uspeo je da izbunjene Japance natera da ga zovu po nadimku. Isključivo sam ga nazivao nadimkom Pixie. Jednom sam se upoznao sa Pixijem na jednoj zabavi. Prišao sam mu: Pixie, care, molim te da se upoznamo s tobom. Ja radim na televiziji, a tvoj sam veliki fan. Upoznali smo se, Pixie i ja. Ja često kažem Dragan Stojković Pixie. Uglavnom Pixie, mislim šta će. Neprirodno je da čoveka sa toliko opšte popularnim nadimkom zovemo po imenu. Zato je bio i ostaće Pixie. Ne mogu ja toliko da budem objektivan kad je on igrao za klub koji najviše voli, znaš. Mora se zaboraviti i srneće leđe i cele te priče. Znaš što priča? Jeo je u restoranu i sad treba kao da nešto uzme slatko da pojede na kraju i oni kažu imate srneće leđe, ima to kažu leđe, da to sam se najeo, gde ću sad jedan srnu. Ja ne verujem da futboleri uopšte razmišljaju o svojim nadimcima, šta više ne verujem da razmišljaju o bilo čemu sem o futbolu. To sportski novinari daju, oni su pametni. Moram priznati da ne volim 80. Ne zato što mi je bilo loše, nego zato što mi je tada bilo najbitnije da se igram u pesku i razlačim po blatu. Ultra mini suknjice gojaznog harmonikaša, šefa benda sa ekstravagantnom frizurom i fudbalske čarolije tada nisam ni konstatovao. Ipak ono što mi je ostalo u sećanju nakon 80-ih su vesele 90-ih, šaljive stvari koje smo proživljavali tada. Inflacija, glad i anarhija. Imali lepšeg života. Tada je mnogo popularan bio jedan od najoriginalnijih nadimaka na našoj javnoj sceni. On nam je pomogao da bar malo zaboravimo predivne godine u kojima smo živeli. I nadimak koji bi jako voleo da imam.
Na mesto broj 3, Minimax. Sem što je davao nadimke, imao je i jedan od najpopularnijih i najoriginalnijih nadimaka u medijskoj istoriji Srbije. Kombinacija dva kontradiktorna pojma, ali kod njega je sve bilo tako. Sigurno ste ga volili i znali. Milovan Ilić. Minimax je možda najoriginalniji nadimak od svih ovih koje smo pomenuli u ovoj emisiji. Minimax je bio duhovit čovek, legendarni voditelj, revolucionaran u jednom periodu i Minimax je zaista, žao mi je što ja nisam smislio tako neku foru Minimax. Minimax je sam sebi nadenuo nadimak kojim je godinama uveseljavao milionski auditorijum. Što na radiju, gde je nadimak i nastao kao plod njegove humorističke emisije, što na televiziji, Minimax je promovisao zvezde i uveseljavao posrnule građane. Pa ako objašnjavamo taj nadimak, on je onako mini-maksimalan. A i takav je nekako bio čovek, to je pokojni lider među showmenima i zabavljačima ovih prostora, sa dugom, dugom karijerom, možda na neki način rodonačelnik stila vođenja određenih vrsta emisija. Minimax kao aforističar i humorista je deo kulturne istorije Srbije. Kao takav će ostati upamćen i po nadimku koji mu je savršeno pristajao. Takav je i bio, minimalno maksimalan. Predomislio sam se. Ne mogu da izdržim kad smo se već tako dobro upoznali. Moram da vas davim i dalje. Otkriću vam stvar koju najviše volim da radim. Da glumim. Valjda mi je zato glume i poziv. Još kad bih mogao da budem akcioni heroj, da svojeručno oslobodim svaki delić okupirane zemlje i da me zovu Žarko Stepanov Bata. Na drugom mestu, Bata. Ovaj nadimak retko ide bez sufiksa koji je takođe nadimak i izvučen je iz prezimena Velimira Živojinovića. Zvuči rogobatno ovo Velimir, zar ne? To je mislio i Velimir i zato je postao ono što je postao. Bata, životinja, je naš najveći glumac svih vremena. Da, da kažem, Bata je legenda. Bata je opasan tip, veliki glumac. Mislim, dobro, ja ne mislim baš da je najbolji, ali najveći. Bata je nadimak za koji će svi ljudi sa prostora bivše Jugoslavije, a njih je 20-ak miliona, znati kome pripada. Bilo je i drugih Bata, ali samo jedan je svojručno i sam oslobodio celu zemlju od okupatora i pobio nemačke vojske više nego Montgomery, Patton i Stalin zajedno. Bahato i šta znam, ono, pobije sve živo. Bata životinja je poznati u Kini. Bata životinja je pobio najviše Nemaca u istoriji partizanskih filmova, a i ratnih filmova kao takvih. Bata životinja je bio neuništiv praktično. Bata životinja je često ratovao sa Ljubišom Samarićem Smokijem. Bata je postao nacionalna ikona. Igrao je u raznim filmovima, od akcionih do umetničkih, ostvario mnogo uloga, mešao se ne toliko uspešno u politiku, ali ostao jedan i jedini. Bata za koga svi znaju. Za glumca je bitno opet koji za političara. Da ga narod prihvati, da bude blizak. Komšija, Bato, ajde na kapicu i da poubijemo par Nemaca. Pa dao mi komšija, pa se kao Bato. Kako bi zvučale dame i gospoda sa liste bez nadimaka, vidjet ćete sada. Deseto mesto gospođice Ivana Stamenković i Vesna Vukilić sa gospođom Vesnom ali Počučom. Deveto mesto gospodin Saša Ćurčić. Osmo mesto iza svakog ugla vreba pravi gospodin Dragan Kojić. Sedmo mesto gospodin Trgova i ulica Zoran Kostić. Šesto mesto gospodin domaćin Dobrivoje Budimirović. Peto mesto gospođa Uspeh Fahreta Živojinović. Četvrto mesto gospodin predsednik Dragan Stojković. Treće mesto gospodin Šale i Smeha Milovan Ilić. Drugo mesto drug pukovnik Velimir Živojinović. Nadimci bolje zvuče, ali kako zvuči najpopularniji nadimak među nadimcima, pogledajte sada. Vidim da mi nije uspelo. Dobro, probao sam da vam predstavim sebe u najintimnijem svetlu, ali mi nije uspelo. Neka, ostalo još 220 i kusur epizoda, a smislit ću ja bolju prezentaciju. Probat ću da dubim na rukama ili da se šetam u studiju u rozagaćama i češam. Vidim da to dobro prolazi na drugim televizijama. Ili ću probati da postanem jedan legendarni glumac sa nadimkom koji se ne zaboravlja. Dragi gledalci, moje ime je Žarko Stepanov Čaplja i vi ste gledali emisiju Naj od naj o mojim nadimcima. Nadam se da neću dobiti otkaz zbog zloupotrebe službenog položaja i da ćemo se vidjeti sledeće nedelje. Ćao! Mesto broj 1. Čkalja. Šampion u popularnosti, istovremeno i bizarnosti nadimka je Miodrag Petrović. Ono što njegov nadimak predstavlja, a na njemu polomite jezik kao da izgovarate brzalicu, niko nije uspeo da dokuči. Čkalja, ne znam odakle nadimak Čkalja, pretpostavljam da je iz nekih detinjih dana. Guro štap u neki čkalj, ono, jurio zmije, ne znam. Mislim da je Čkalja neka pritka, neki kolac, da je to vezano za njegov izgled u ranoj mladosti. Mislim da je bio mršav i
su vonja, ali stvarno ne znam pravu istinu. Kada je Miodrag bio mali, sa drugarima je jezdio džunglama Srbije koje su se na srpskom zvali ritovi. Pošto je tamo bilo mnogo egzotičnih životinskih vrsta, da biste pomerali vaš splav, odnosno dasku na kojoj plovite, te terali zmije i izlazili iz živog blata, pravog, ne političkog, morali ste da koristite dugi štab koji se zvao čaklja. Miodrag je pomešao Č i A i nastao je nadimak. Ja mislim da je Čkalja možda naš najbolji komičar svih vremena. Naš najveći komičar, zabavljač ove nacije. Čkalja je bio najpopularniji glumac i prvi komičar američkog tipa u SFRJ. Bio je popularan u tandemu sa Mijom Aleksićem i postizao sve glumačke trikove jednim jedinim elementom. Sve je odglumio facom. Znači, njemu nije trebao govor tela, ništa. Ne, mogli su da ga snimaju, ali radi u prvom gore. Čkalja je urezan u sećanje i starih i mladih, a taj nadimak je toliko jedinstven i bizaran da bi bio popularan čak i da Miodraga nije ni bilo. Ponovite ga par puta na glas. Nećete ga nikada zaboraviti. Na svetu. Čkalja je jedan jedini koji je bio i ostaće upamćen kao Čkalja. Pa Tito je najpoznatiji nadimak u bivšoj Jugoslaviji. Mislim da je i nadimak Čkalja jedan od najpoznatijih nadimaka u Srbiji. Nije, poznatiji je Sloba. Ličnosti koje znamo samo po nadimcima. Jeca, Ceca, Seka, Zeka, Keba, Beba, Stoja, Vitez Koja, Željko 1, 2 i 3, Roki 4, Nina, Slina, Jasmina, Olja, Drolja, Vendi, Šeri, Brendi, Brena Brega i Šeki Turković.